Dobro večer svima. 7 je sati, red je da počnemo, iako se još uvek okupljam u ovom virtualnom prostoru. Moje ime je Jelena Potrić, ja vas pozdravljam u ime Kreativnog centra, želim vam dobro večer i zahvaljujem se što nam ukazujete poverenje i pridružujete nam se u ovolikom broju za ove naše webinare namenjene vaspitačima, naročito uvek postoji veliko interesovanje. I verujemo da je to zato što Kreativni centar decenijama neguje saradnju sa vaspitačima, nastoji da čuje koje su to potrebe vaspitača i da pruži stručnu i kvalitetnu podršku njihovom radu. U skladu sa ovim, a kao odgovor na jedan od vaših predloga unazad je i večerašnja tema, ali pre nego što nastavimo, ja bih opet skrenula pažnju na tehnički aspekt ovog našeg susreta. Zamolila bih svakog od vas da na čas proveri svoj Zoom ekran. Zapravo trebalo bi da u donjem levom uglu svog Zoom ekrana proverite da li vam je ikonica koja predstavlja kameru precrtana, odnosno isključena. To bi bilo važno kako bismo smanjili smetnje. Večeras nas je na stotine, te da bismo mogli neometano da pratimo predavanje i čujemo naše gošće. U istom cilju vas dakle pozivam i radujemo se vašim pitanjima i komentarima, pa te vas molim da ih pišete u polju za chat. Za slučaj da niste primetili gde se nalazi ta opcija, kada posmatrate svoj Zoom ekran, u donjem desnom uglu možete primetiti tri tačke, klikom na njih otvara se menu u kojoj ćete pronaći opciju chat, a klikom na nju otvara se prostor u kome možete otkucati svoje pitanje ili komentar. U toku predavanja ili na kraju predavanja osvrnućemo se na sva pitanja i pozivam vas da iskoristite prisustvo naših gošći večeras i da pitate sve što vas interesuje na temu koju ćete večeras slušati. Tema večerašnjeg webinara je dakle predstavljanje novih radnih listova Kreativnog centra u kontekstu njihovog korišćenja kao podrške iskustvenom učenju i razvoju kreativnosti kod dece. Radno-igrovni materijali o kojima ćemo govoriti večeras su u upotrebi već 3 godine i odobreni su za korišćenje u predškolskim ustanovama kao usklađeni sa novim osnovima programa. A ovaj webinar ćemo posvetiti predstavljanju radnih listova na jedan malo manje klasičan način, dakle ne kroz prelistavanje radnog lista sa idejom da steknete uvid u njegov sadržaj i koncepciju, već kroz osvetljavanje aspekata koncepcije ovih radnih listova koji podržavaju učenje kroz istraživanje i igru, a isto tako govorit ćemo i o konkretnom iskustvu u radu sa njima u okviru novih osnova programa prethodnih godina. O ovim temama ćete večera slušati od naših gošći, a to su Dijana Kopunović-Torma, psiholog, donedavno psiholog u predškolskoj ustanovi Naša radost u Subotici, a od ovog leta profesor na Visokoj školi strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Kikindi. Nakon Dijane obratit će nam se Tanja Ćirić, vaspitačica u privatnoj predškolskoj ustanovi Kung Fu Panda i praktičar sa višedecenijskim iskustvom u radu sa decom u predškolskim ustanovama. Dijana, ja bih pre svega dala reč vama da nam se kratko predstavite, da nas pozdravite i da počnete sa svojom prezentacijom. Dobroveče, da li se čujemo, vidimo? Dijana, da li ste tu? Ja ovde imam nekoliko Dijani, ali ne vidim. Ne vidim našu Dijanu. Napravit ćemo kratku pauzu, samo da proverimo o čemu se radi, pa se vraćamo. Samo moment. Mislim da smo rešili tehnički problem. Dijana, da li se sada Jesmo, vidimo? rešili smo problem, hvala vam. Nisam mogla da uključim kameru i mikrofon,
Hvala vam, Jelena. Nema. Dobroveče i hvala vam na pozivu. Drago mi je što ću biti deo ove zaista interesantne priče. Ja predlažem da odmah podelim i prezentaciju da bi mogli da pratimo svi zajedno. Evo ga. I da namestimo samo da bude slideshow, ako bude mogla. Ne mogu od ovih ikonica da namestim slideshow, ali mislim da ćemo je ovako videti. U gornjem levom uglu ste probali. To ume malo da koči, ali možda da... Ne mogu da vidim uopšte ikonicu, zato što tu su mi ovaj mikrofon i ove ikonice vezane za... A, zoom. Da, da. Ne znam kako da ih pomerim uopšte. E, mogu, evo ga, uspela sam nešto. E, tako, super. Polako, pa će biti sve u redu. E, ja mislim da sada vidite prezentaciju. Odlično se vidi. Dobro. Minut. Dobro. Pa evo, ja želim da kažem da se zaista radujem što vidim ovako zaista veliko interesovanje za današnju temu. To u stvari samo potvrđuje moje mišljenje da su vaspitači zaista posebni. A da imam pravo da to izgovorim, stoji 31 godina mog rada sa vaspitačima u predškolskoj ustanovi. Tako da ono što mogu da kažem sigurno da jeste i kada se uvode novi programi, razni novi izazovi, zahtevi, zadaci i sve ostalo, uverila sam se da su vaspitači u tim situacijama zaista potpuno posvećeni, spremni da uče, proučavaju, isprobavaju i pronalaze u svakom slučaju ono što je najbolje za decu sa kojom rade. Zato što sa, u osnovu mi vi danas ovde niste morali, a prosto želeli ste da budete sa nama, jer imate potrebu za jasnoćom, jer jedino tako u stvari možemo biti sigurni da ono što radimo i jeste nešto što je dobro i jedino tako možemo jačati svoje profesionalne kompetencije. Znači, kada smo sigurni ono što radimo, onda imamo velike mogućnosti da budemo i kreativni, i opušteni, i zadovoljni, i da izlazimo u susret, da osluškujemo i izlazimo u susret svemu onome što deca sa kojom radimo žele i ostvaruju zajedno sa nama. Ono što se desilo kada su počele da se uvode nove osnove predškolskog programa, uglavnom svi su prošli, ajde da kažemo, većina je prošla obuke za nove osnove programa, jeste pitanje, jesu neke stvari koje su bile zbunjujuće, ali prvenstveno jeste pitanje uloge ranih listova u novim osnovama programa. Prosto neki voditelji obuka su smatrali ili su govorili kako rani listovi su izričito zabranjeni u okviru novih osnova programa, dok neki prosto i nisu znali šta da odgovore. Bilo onako zaista diskutabilno da li da ili ne. I iz tog razloga to je bio neki povod da kažemo da se traži tumačenje Ministarstva prosvete vezano za upravo ovu priču o radnim listovima. Ono što je sledilo dalje jeste početkom ove godine da je ministarstvo poslalo dopis svim predškolskim ustanovama u kojima se u stvari navodi da predškolske ustanove imaju pravo da obezbeđuju i koriste didaktički oblikovan sadržaj, a tu u stvari spadaju i radni listovi. Nove osnove programa možemo reći da niti zagovaraju njihovu upotrebu, niti ih zabranjuju i mislim da je u stvari važno da to ovde nekako jasno kažemo. Znači, mislim da prosto više nema dileme da li se smeju ili ne smeju koristiti radni listovi. Ono što jeste jedino pitanje, kako na najbolji način koristiti radne listove u skladu sa novim osnovama predškolskog programa. Evo, to je taj dopis koji su stigli u predškolske ustanove i prosto ako imate vremena da pročitate, ako ne, to je ono što sam i rekla, znači da predškolske ustanove imaju pravo da
da nabavljaju didaktički materijal, između ostalog radne listove, tako da vi kao vaspitači možete da koristite radne listove ukoliko smatrate da su oni dobrodošli u vašem radu, a vidjet ćemo šta sve oni pružaju kada su u pitanju, znači, neke stvari vezane i za same nove osnove programa. Znači, to su sada ključna dva momenta. Jedan zavisi od izdavača, a drugi od vaspitača. Ajde da krenemo od izdavača. Znači, što se tiče ovih radnih listova Kreativnog centra, kao što verujem već u osnovu mi znate, oni su svoje radne listove uskladili i pripremili da idu u susret novim osnovama programa, da budu podsticaj deci, vaspitačima i roditeljima u razvoju sobstvenih kreativnih ideja. Ono što se definitivno više ne radi kada su u pitanju radne listovi, to je neka stara praksa da smo, kada su koristili radne listovi, onda su sva deca koristila radne listovi, svi smo zajedno to radili, znači to prosto više se ne radi na taj način i nema ni potrebe, nema ni razloga da se tako koriste radne listovi. Oni mogu da se koriste mnogo, mnogo kreativnije, da zaista budu podrška, da kažemo, iskustvenom učenju dece. I to je nešto što zavisi od kreativnosti vaspitača, a primene ideje ćete svakako mnogo više čuti od koleginice Tanje Ćirić, koja će posle mene da vas upozna sa njenom praksom. Možemo reći da dete svakako uči kroz igru, istraživanje, saradnju sa vršnjacima, odraslim osobama i ukoliko se u stvari izgrade kvalitetni odnosi, dete će se osjećati i uvaženo, i prihvaćeno, i sigurno, uključeno. Tako dete možemo reći da je spremno i osnaženo za istraživanje. Ako se setimo Vygotskog, možemo reći da je učenje socijalna kategorija. On je rekao da znači učenje predstavlja i jeste jedan presudan činilac kognitivnog razvoja. Zato da bi dete istraživalo, a samim tim i bogatilo svoje iskustvo, veoma su važni podsticaji koje mi pružamo kao i socijalni kontekst učenja. Naprimjer, možemo dati detetu neke materijale da koristi i dete će sigurno da se zabavi, da manipuliše sa njima, ali to nije dovoljno samo po sebi da bi dete učilo. Bitno je da njegovo bavljanje u stvari tim materijalima bude smisleno. Zato je važno da postoje i podsticaje i provokacije i ideje. To isto kao kada bi, na primjer, vama dali neki materijal, na primjer, vunu. Vi biste se sigurno lepo zabavili i napravili razno razne stvari, ali ukoliko bi želeli da napravite nešto smisleno i upotrebno, dobro bi vam sigurno došle neke smernice, putokazi, ideje ili provokacije, ali tako. To u stvari deci pružuju radni listovi, ako onako uopšteno govorimo o tome. Zato su u tom smislu, možemo reći i u tom pravcu, kreirani radni listovi kreativnog centra. Znači, oni ne nude samo jedan način rada, nego u stvari predstavljaju izvor inspiracije, ideje i razno raznih mogućnosti. Pa evo, na primjer, da krenemo od ovog radnog lista, koji se zove Igram se i razmišljam. On se u stvari bavi osnovnim matematičkim pojmovima, ali istovremeno izlazi u susret i dečjoj potrebi i za igrom, i za pokretom, i za komunikacijom. Tu su nekako matematički pojmovi uvode kroz u stvari razno razne druge aktivnosti, kao što su i vežbe oblikovanja, tradicionalne ili savremene igre, jezičke vežbe i na taj način se pored intelektualne doznalosti koja uključuje uočavanje detalja, postavljaju pitanje, rešavaju problemi, mogu se donositi razne zaključci, odluke i ovaj materijal svakako zadovoljava i dečju potrebu i za igrom i komunikacijom i telesnim pokretom. Vidimo da tu stvarno postoji jedno bogatstvo raznih izazova za decu koje mogu biti podsticajne i koje se mogu koristiti u okviru svakodnevnog rada u vrtiću. Nećemo sada iščitavati sa radnog lista, to imate prilike i da pogledate na sajtu Kreativnog centra, možete pregledati te radne listove, a ovdje ćemo se više osvrnuti šta su u stvari neke koristi dobiti za dete i za vaspitača, pa i za roditelja. Ove priče na igru liče, sadrže raznovrsne podsticajne aktivnosti koje razvijaju jezičku kulturu na prvom mestu. Tu imamo puno priča, zagonetki, brzalica, pitanje za podsticanje komunikacije,
grafomotoričke vežbe za uvežbavanje pokreta koje u stvari prethode pisanju slova, preporuke za čitanje, razne jezičke igre i istraživanje. I ovdje bih skrenula pažnju da je vrlo dragoceno što stvarno ovaj rad list posjeduje puno divnih ideja i divnih zagonetki i brzalica. List koja je imao prilike da čuje nešto više o NTC programu, znati sami da oni i stavljaju naglasak upravo na brzalice, priče i zagonetke kao nešto što je stvarno dobro došlo i podsticajno je za razvoj sinapsi u mozgu, što je najbolje i najprimerenije da se dešava u predškolskom uzrastu. Tako izgleda taj list. I ovdje bih dodala jednu anegdotu o Einsteinu. Jedna mama jednog deteta je došla kod Einsteina i kaže, znate šta, ja imam sina koji je jako dobar iz matematike, znači super mu ide matematika, pa bi ja volila da mu pomognem da još više unapredi to znanje. A na to Einstein kaže, o, pa to je super, kaže, ako želite da unapredite njegovo znanje, onda mu učite te priče. Kaže ona, ali izvinite, nije on iz tog dela napreda, nego iz matematike, znači on je napredan u matematici, ja bi tu volila da ga podsjećam u matematici, pa onda mu čitate još više priča. Tako da to jeste nešto što je dragoceno i što zaista podstiče dečji razvoj u svim njegovim segmentima. Što se tiče ovog radnog lista, vrtić za maštanje, tu su ponuđene priče, aktivnosti, zadaci koji su u stvari pokretači istraživačkog procesa i u potpunosti su, da kažemo, usmereni na decu i njegove potencijale. Svaka priča i prateće aktivnosti, kao i pitanja, postiču i komunikaciju, i promišljanje, istraživanje, igru. I tu postoje podsjećanje pitanje, motivacijalni tekstovi, preporuke za čitanje i igru. Zaista onako isto jedan izvor jako dobrih ideja koje možemo da iskoristimo u našem radu sa decom. Kroz postavljanje pitanja, motivacijone tekstove, preporuke za čitanje i igru, kreativne zadatke, vrtić za maštanje u stvari upućuje decu na istraživanje, proučavanje, saradnju sa drugom decom i odraslima, za zajedničke aktivnosti, što u stvari doprinosi ključnim ciljevima novih osnova programa, a to je podrška dobrobiti deteta i uspostavljanju kvalitetnih odnosa. Možemo da kažemo da radni listovi zaista mogu biti dragocena i značajna podrška u radu vaspitača. Kada su u pitanju podrška detetu, možemo reći da radni listovi daju deci mogućnost izbora, počev, ajde da kažemo, od nekog bogatog sadržaja, upućivanje na razne izvore novih informacija, preko ideja za istraživanje, nekako svojom jasnoćom doprinose da se mališani osjećaju sigurnim u svom procesu saznavanja i proučavanja, a to je vrlo važno za njihovo napredovanje. To je dragocena podrška i podsticaj za dalje. Svi sadržaji u stvari omogućavaju deci da i sama odlučuju o tome šta će, kada i kako raditi, uz obilje ideja za izradu i materijala za igre i sredstva koje se mogu upotrebljavati u daljem procesu. Također možemo reći da podržavaju razvoj kritičkog mišljenja, mašte i kreativnosti, saradnju sa decom i odraslima, za razvoj samostalnosti i sve druge ciljeve koje su u stvari istaknute u osnovama programa. Kada su u pitanju vaspitači, što se tiče podrške, možemo reći da vaspitači svakako vode računa da u svom radu koriste nešto što je kvalitetno, a radni listovi kreativnog centra jesu zaista kvalitetni i ispunjavaju standarde kvaliteta. A u prilog tome govori i činjenica, ne znam da li ste upoznati sa time, ali u svakom slučaju radni list Igram se i razmišljam je dobio nagradu za najbolji evropski udžbenik u kategoriji knjiga za predškolce na sajmu knjiga u Frankfurtu 2021. godine. U okviru obrasca plana vaspitača u onom delu potrebni materijali i resursi, u zavisnosti od teme projekta, mogu se ponuditi i radni listovi kao izvor nekih informacija i aktivnosti koje su zaista podsticajne za decu. Tako da tu možete to definisati. I one mogu biti, naravno, i neka, da kažemo, provokacija za dalje istraživanje
jer oni upućuju i na druge resurse u lokalnoj sredini. Vidjet ćete i sami ukoliko budete imali prilike da prelistate, da radni listovi su sami po sebi izazovni i deca ih vrlo rado biraju i koriste. I inače, pogotovo kada su u pitanju predškolci, oni vole da imaju knjige, pod znacima navoda, jer se tako osjećaju kao da su se bliže školi. Deca dok još ne krenu u školu vole da iščekuju školu. E sad kako bude dalje, to zavisi od iskustva koje imaju u školi. Što se tiče roditelja, mislim da rani listovi zaista njima mogu biti veliki izvor ideja, znači oni tu nalaze predloge i za konkretne aktivnosti, imaju razne ideje kako proširiti teme i znači roditelj koji želi da aktivno učestvuje u procesu odrastanja njegovog deteta, ovde može naći stvarno veliki izvor dobrih saveta i ne saveta, nego dobrih ideja kako zajedno mogu da proučavaju i istražuju svet koji okružuje dete. Znači, da zaključim na kraju, radni listovi mogu predstavljati zaista značajan resurs u realizaciji novih osnova programa i u kreiranju podsticajne atmosfere za odrastanje naših mališana u grupi. Kao što ste videli, mogu se koristiti na razne načine, i to je prepušteno vašoj kreativnosti, a kako to izgleda u praksi, sigurno ćemo čuti od koleginice Tanje. Hvala vam na pažnji. Posle, ukoliko budete imali neka pitanja, ja sam tu, slobodno možemo porazgovarati o svemu. Hvala vam, Dijana. Hvala vam na vrlo lepoj, efektnoj prezentaciji, punoj korisnih informacija. I ja se slažem sa vama i pozivam sve prisutne da postavljaju pitanje u četu, da iskoriste vaše prisustvo i dobru volju da odgovorite i da pitaju sve što ih zanima. A ja ću najaviti Tanju Ćirić, koja će se nekako lepo nadovezati svojom prezentacijom na sve ovo o čemu ste vi, Dijana, lepo počeli da govorite. Tanja, dobroveče, da li se čujemo? Dobro Vidimo. veče svima. Dobroveče. Hvala domaćinima na ovako divnoj ideji i nadam se da će kolege i koleginice koje su prisutne večeras moći da iz ovog našeg razgovora čuju nešto lepo, interesantno i da će im to na neki način doprineti u njihovom radu. Hvala, Tanja. Izvolite. E pa da počnemo. Dakle, ja ću govoriti o ovim radno-igrovnim materijalima u ovim našim novim godinama uzleta, a dogovor sa domaćinima je bio da se pre svega predstavim, pa ću reći da sam ja vaspitač skoro 30 godina, da sam najveći deo svog radnog veka provela u predškolskoj ustanovi Boško Buha Palilula, a da sada, evo već petu godinu, radim u privatnoj predškolskoj ustanovi Kung Fu Panda, koja je u Beogradu, ima šest objekata, od toga je pet na Paliluli, a jedan objekat u Obrenovcu u kom ja radim. Ono što bih još istakla, a vezano je za moj profesionalni angažman, to je da sam davne 2003. godine bila u grupi entuzijasta koji su pokrenuli osnivanje Udruženja vaspitača Beograda. Zatim Udruženje vaspitača Beograda priključili Savezu Udruženja vaspitača Srbije, u čijem sam osnivanju takođe učestvovala, a sve to u cilju promovisanja našeg posla, našeg zanimanja, naše profesije i iz razloga da najšira javnost stekne utisak o tome koliko je bitan naš poziv, koliko je naš poziv veoma važna karika u vaspitno-obrazovnom sistemu i koliko je promovisanje naše profesije važno za kompletan naš status u društvu. To ja mislim da je sasvim dovoljno o tome da znači radim skoro 30 godina i radim zato što volim decu pre svega. Prošla sam naravno
mnoge promene, različite osnove, nove osnove programa i evo me sada i u ovim osnovama programa godine uzleta. Verujte da nepoznatog se ne treba plašiti, jer mi smo pre svega profesionalci, mi smo u ovom poslu zato što smo podređeni i zato što volimo decu, zato što smo njima posvećeni i ništa nije za nas zapravo potpuno novo. Sve je to posvećeno benefitu deteta i na taj način treba da prihvatimo i ove osnove programa. One ističu važnost simboličkog izražavanja, naravno, od ranog uzrasta, ali pre svega njihovog smislenog korišćenja. Kada dete ima priliku da koristi, razume to korišćenje u ljudskoj kulturi. Važno je da deca razumeju to svrhu simboličkog izražavanja i komunikacije na taj način i moguće namene. Puno se govori o integrisanom pristupu učenju ovim osnovama programa i to se shvata kao pristup učenju koji se zasniva na povezanom iskustvu, ono što dete čini i doživljava u situacijama koje su mu smislene i koje povezuje. E sad, da konkretizujemo. Radno-igrovni materijali kreativnog centra, dakle ova tri radna lista o kojima ću ja govoriti, predstavljaju značajnu podršku detetu i to sam uspela da procenim na osnovu praćenja rada u svojoj grupi. Dakle, učenje je celovit proces i u njemu se prepliću iskustvo, doživljaji, ono što je podsticaj iz okruženja, naravno imamo podsticaj učešća u igri i u istraživanju. E sad, šta je ovo didaktičko sredstvo? Ja s pravom nazivam ove igrovne materijale pravim didaktičkim sredstvom i to posmatrate kao izvor saznanja koji naravno imate kada radite matricu, to je portfolio svog projekta, imate u prvoj tabeli izvore saznanja. Tu sa zadovoljstvom mogu da vam preporučim, dakle, ove radno-igrovne materijale kreativnog centra, ali ih morate dobro upoznati da bi onda zajedno sa decom primenili u istraživanju i u razvijanju vašeg projekta. O čemu se radi? Znači, radi se o ove tri knjige, ove priče na igru liče, igram se i razmišljam, vrtić za maštanje. Autori sva tri bloka su Simeon Marinković i Slavica Marković i oni, već ste videli, izgledaju baš ovako. Koje su to uloge tih materijala koje vi morate jednostavno ispoštovati da bi to bilo za dobrobit vas, vašeg rada i naravno za dobrobit dece? To je jedan od izvora saznanja u razvijanju projekta. Mogu biti podrška i u odabiru teme, jer su i sami na neki način tematski opredeljeni. Nikada ne treba da budu svrha sami sebi, već samo jedna karika u nizu aktivnosti. Dakle, nikada u principu kada smo radile radne listove i ranije, nije bilo dobro sesti decu za sto i podeliti im radne listove i reći im radi, rešavaj, crtaj, završavaj. To nije to, da se razumemo, ni to deci ne prija. Možda će im prijati jednom, ali im ne prija. Znači, svi radni listovi, pa i ovi, treba da budu samo jedan deo aktivnosti. Ne treba da ih rade svi u isto vreme, ne moraju, ne žele. Jednostavno treba prepustiti tu inicijativu deteta da deca odaberu kada im najviše odgovara da rade te radne listove u sklopu onoga što radite sa njima. Mogu da služe kao motivacije i navikavanje na korišćenje udžbenika, jer to su predškolci koji naravno sledeće godine kreću u školu. Osposobljavaju decu za samostalan rad i samostalno pronalaženje načina da upotpune svoje interesovanje, da reše problem. Mogu biti i provokacija. Dakle, ako ih dobro upoznate, vidjet ćete da mogu biti provokacija za nova otkrića, za izbor teme, mogu kod dece da izazovu veliko interesovanje i želju za istraživanjem. Dakle, oni podstiču na istraživanje, na kritičko promišljanje i na rešavanje problema. Podstiču kod dece sposobnost koncentracije, razvoj samopouzdanja, naravno razvoj grafomotorike, imaju i predgrafomotoričke vežbe kao ideje
koje ćete naći ovde u ovim radnim listovima. Tu je naravno uvežbavanje glasovne analize i sinteze i puno još funkcija koje ćete vi sami otkrivati upotrebom ovih radnih listova. Dakle, mi smo partneri u radu na radnim listovima, mi smo partneri u rešavanju zadataka. Dete će samo putem simbola otkriti kako treba da reši neki problem, ali smo mi tu da recimo pročitamo neku interesantnu priču, pa da onda sa decom, kada pročitamo interesantnu priču, sledimo ideje koje se nalaze u radnom listu, pa razgovaramo o toj priči ili sa decom nastavimo priču. Zato smo mi partneri da vidimo na koji način možemo sve da koristimo ove radne listove ili ove igrovne materijale. Pa onda idemo konkretno kako se u mojoj grupi primenjivalo ovo didaktičko sredstvo. Krećemo od projekta U svetu linije oblika. Provokacija za ovaj naš projekat bila je samo jedna linija, evo jedna traka nalepljena na podu u našoj sobi. Nakon toga mi smo razvijali projekat i došli i do Lavirinta između ostalog. A vi ćete onda u Igram se i razmišljam pronaći ne samo jedan lavirint, ja sam ovde navela samo jedan primjer, pronaćete više lavirinta, ali ćete pronaći i još neke ideje na koji način deca mogu da slede niz, da rešavaju neke probleme. Zapravo, oni će se vrlo, vrlo rado pozabaviti rešavanjem ovih problema. Reći ću vam da gore u desnom uglu stoji ikonica, naslovna korica materijala koji je upotrebljen u tom projektu. Dakle, u jednom projektu ne morate koristiti samo jedan radni list, možete koristiti i više njih, zavisi od toga šta pronađete ili šta deca pronađu interesantno, što ih na neki način povezuje za projekat kojim se trenutno bavite. Dakle, mi smo naravno linije pronalazili i u radnoj sobi, i u parku, i u šumi, i te linije na ovaj način predstavljali i u radnim listovima. Dakle, ne morate vi, može dete kada prelistava svoju knjigu, svoj udžbenik i kako god budete zvali vaše radne listove, dete će samo pronaći načine da ono što je proigralo, dodirnulo, ono što je utvrdilo istraživanjem u svojoj okolini, da to predstavi ili da taj problem reši i u svom radnom listu. Naravno, deca su otkrila i krive i prave linije koje su vrlo slične onima kojima su se oni igrali i pronašli su ih u radnom listu Igram se i razmišljam. U našem ovom projektu mi smo koristili jako puno kanap kada smo otkrivali linije i kada smo upoređivali linije, pa smo tako došli i do upoređivanja dužina, a zatim smo pronašli na koji način možemo upoređivati dužine ili visine, a da to prikažemo simbolima raznim. Zatim smo posle linija došli u svet oblika. Oblike, kao što vidite, gradili smo na najrazličitije načine, pre svega od linija, krivih, pravih, a zatim i našim telima, a u ovom radnom listu Igram se i razmišljam pronašli smo i stihove koje smo kasnije implementirali u našu proslavu projekta koja je bila posvećena linijama i oblicima. I mi smo za tu proslavu projekta pripremili i ove stihove između ostalih. Ovde imate i ideje kako deca mogu da se igraju prstićima, kako mogu da crtaju zamišljene geometrijske figure. Kao što vidite, mi smo dali kroz naš projekat oblike pravili od prirodnih materijala, od špatulica, išli kroz projekat, a u radnim listovima pronalazili na koji način možemo to što smo zaključili prilikom istraživanja oblika, njihovih karakteristika, upoređivanja, kako to možemo i simbolički da predstavimo. Dakle, deci je bio izazov da istu sliku nacrtaju, verujte da to nije baš tako jednostavno, ali je to bio veliki izazov i bili su ponosni kada su to uspevali da odrade u svom radnom listu. Zatim naš projekat je išao i
u porodicu, tako da se i u porodicama živelo u svetu linija i oblika, pa su naši roditelji zajedno sa decom na ovaj način oživeli i ispunili ove geometrijske oblike, a mi smo radili razne mozaike, a u našem radnom listu igramci smo pronašli ideje za različite igre. Dakle, igramo se geometrijskim oblicima, pa tu je neobična košarka, zatim pogodi pokrete. Oblike oko nas pronalazili smo u radnoj sobi, u porodici, pronalazili smo ih na ulici, u šetnji, ali smo ih pronašli i u našim udžbenicima. I onda su deca presrećna bila kada su to mogla da predstave, to svoje znanje, na neki način da povežu sa svojim snalaženjem u svojoj knjizi. Dakle, naša proslava projekta bila je posvećena, kao što vidite, linijama i oblicima i stihovi i različite pesme i sve ono što je tu proslavu projekta krasilo, bilo je naravno povezano i sa novogodišnjim praznicima, pa je naša proslava projekta bila posvećena malo i Deda Mrazu, a malo i našim željama. Sada vidite da u radnim listovima su deca pronašla deca, kažem namerno, zato što ne morate sve vi tražiti i ne morate vi povezivati njihovo iskustvo sa onim što je predstavljeno na papiru. Oni to jako uspešno pronalaze i rešavaju ove zadatke. Eto, sledeći projekat je bio, naravno, čime se sve vozimo. Nije bila potrebna posebna provokacija, a kad pitate decu čega najviše volite da se igrate, volimo da se igramo autićima. Šta najviše volite da radite, volimo da putujemo. Bilo da se radi o godišnjim odmorima, bilo da se radi o različitim putešestvima koji su sa porodicom. Dakle, mi smo krenuli u projekat čime se sve vozimo i da bismo mogli da parkiramo sve te silne automobile, mi smo pravili garaže, pravili smo ih u porodici, pravili smo ih u našoj radnoj sobi i igrali se njima, a onda pronašli priču o autu koja se nalazi u vrtiću za maštanje i posle toga, posle čitanje priče, ovde smo imali dosta lepih podsticajnih pitanja koje sadrže ove radni listovi i imate preporuke za čitanje šta vam još može biti kao izvor saznanja kada razvijate ovaj projekat sa decom. Dakle, mi smo dalje pravili raskrsnicu u našoj sobi, šetali do prave raskrsnice, imali smo tu i semafore i napravili smo i volane koji su nam poslužili da i sami postanemo automobili, pa smo bili kao učesnici u saobraćaju automobili ili smo bili pešaci, a onda je jedan dečak u svom vrtiću za maštanje pronašao ovaj zadatak i rekao je pa ova raskrsnica nema ništa što bi trebalo da ima i onda su oni samostalno kad je kome odgovaralo dok su trajale neke druge aktivnosti tipa vožnja automobila raskrsnicom, neki su pronašli svoj vrtić za maštanje u njemu, baš na ovoj strani docrtali delove raskrsnice i obojili naravno ove automobile i ove, sve što je ponuđeno. Dakle, mi smo se dalje vozili i službenim vozilima, pošto je jedan roditelj deo saobraćajne policije, tako da smo bili gosti njihovoj patroli, vozili se njihovim automobilima, a zatim posle toga obišli i vatrogasnu brigadu, da bi odmah sledećeg dana u tom prelistavanju knjiga, uvek je neko raspoložen da prelistava knjige, u jutarnjem okupljanju ili u nekim časovima kada su igre na neki način opredeljene u pravcu koje deci odgovara, pošto projekat traje i u toku su različite aktivnosti, onda je pronađen narodno-vatrogasni kamion i mi smo upoznali slovo V i sve što to slovo V povezuje sa vatrogascima, sa vatrom ili vodom. Dalje, mi smo u ovom našem projektu, čime se vozimo, imali gosta koji je železničar, jedan roditelj, naš tata radi kao železničar, tako da smo na taj način ušli u svet železnice. Naš projekat se dalje razvijao u raznim pravcima koje su bile vezane za železnicu, a u ovim našim igrovnim materijalima, u knjizi ove priče na igru liče, pronašli smo naravno železnicu i sve ono što može da bude interesantno deci na slovo Ž.
Naravno, plovili smo i brodom, ako smo govorili o čemu se sve vozimo, mi smo morali i brodom da plovimo. Pravili smo brodove, razvijali projekat dalje, a u ovoj knjizi, ove priče na igru liči, naravno pronašli smo i prevozna sredstva kao što su brod, ali je tu bio i bicikl, pa se onda projekat dalje razvijao ka biciklima, pa bager koji nam je posle toga pomoga da upoznamo i neka vozila koja nam pomažu u gradnji. Naravno, kao u skladu sa godinama uzlete, mi smo morali malo da poletimo, pa smo došli do aviona. Za njih smo napravili pistu, avioni su napravljeni u kućnim radionicama, a divan primer aerodroma i svega onoga što je vezano za avione mi smo pronašli u knjizi ove priče na igru liče, koje su deca sa zadovoljstvom rešavala. Ovaj zadatak zaista nije im bilo potrebno nikakvo usmeravanje, jednostavno kada im je odgovaralo u toku igre avionima, svako je pronašao svoj radni list i potražio avion, zatim su tu i lepljenje nalepnica da se zalepi slovo koje nedostaje, zatim je tu ikonica sa četkicom koju deca vrlo brzo prepoznaju i znaju da tu trebaju da boje. Tako da i nalepnice i boja i olovka koja ovde je potrebna da bi se povezalo slovo A, deci su veoma, veoma prijemčivi jer nemaju osjećaj da neki pokret ponavljaju beskrajno puta, tako da ono što je bitno za predgrafomotoriku i za grafomotoričke vežbe je bitno naglasiti da oni u ovim radnim listovima jako puno vežbaju finu motoriku, a da toga nisu svesni, da to rade kroz igru, kroz uživanje. Ako hoćete da se bavite muzikom, pronaći ćete u ovim igrovnim materijalima jako puno dobrih predloga za razvijanje projekta. Dakle, u vrtiću za maštanje imamo senke muzičkih instrumenata, a u sredini se nalaze nalepnice. Dakle, ovi igrani materijali imaju i nalepnice koje deca zaista obožavaju, a ni sami nisu svesni toga koliko je bitno za njihove prstiće i za taj razvoj grafomotorike da te nalepnice odlepljuju, zalepljuju i da im pronalaze mesto. Tako da ako želite se bavite muzikom, naći ćete u ovoj drugoj knjizi ove priče na igru liče, naći ćete priču o harfi i upoznaćemo i slovo H na ovaj način. Zatim, mi smo se muzikom bavili pravljenjem instrumenata, slušanjem, pisanjem nota, prepoznavanjem, ali smo i na jednom tavanu u knjizi ove priče na igru liče pronašli i gitaru i trubu, i pronašli mogućnost da malo bolje prepoznamo to slovo T. Zatim, sa ovim našim instrumentima, mi smo došli naravno i do priče o trubi, koja se takođe nalazi u ovoj knjizi, koja je interesantna, i ovde smo našli divnu preporuku za čitanje. To je bajka braće Grim, Bremenski muzikanti. Dakle, svaki delić ovog igrovnog lista, ovog radnog lista, nudi nama vaspitačima jako puno podsticaja, ideja, i zato je potrebno da pre nego što krenete da ih koristite, da ih dobro upoznate, i da deci svakodnevno nudite mogućnost da sami pronalaze ono što je u skladu sa onim čime se bavite. Dakle, što je u skladu sa trenutnim dešavanjima, sa igrama, sa onim što vi proigravate, zatim sa onim što vi živite, jer vi projekat u vašoj grupi živite svakodnevno, ne jedan dan, ne pre podne, nego svakodnevno na ovaj ili na onaj način. Dakle, gitare koje su nam roditelji napravili su zaista bile impresivne, tako da nam je priča o gitari koja je bila jako lepa i nežna poslužila da je upoznamo na neki način i slovo G, zatim da razgovaramo i da nastavimo ovu priču o Goranu i njegovom tati, i da deca mogu da naravno pričaju šta oni misle i na koji način maštaju šta se dalje dogodilo.
Kada smo ulazili u projekat Šumski bal, to je bio ulazak u svet mašte. Ideja je bila da mi napravimo pozorišnu predstavu. E sad, da li će ta pozorišna predstava da bude bajka, da li će biti basna, da li će biti priča o ovom ili onome, mi smo pronalazili ideje u našem parkiću gde smo pronašli ovaj, mi smo ga zvali dvorac, zato što zaista zbog svoje konstrukcije asocira na dvorac, inače to je jedan mostić. I taj isti dvorac mi smo pronašli u našoj knjizi ove priče na igru liče i oduševili se što i ovaj dvorac ima put kao naš dvorac. Tako da smo se mi na taj način družili sa slovom D i na taj način ušli u ovaj projekat Šumski bal, tražili inspiraciju za scenariju za našu pozorišnu predstavu. U dogovoru sa decom došli smo na ideju da taj šumski bal ipak bude predstava u kojoj će glumiti životinje, pa smo onda krenuli da upoznajemo razne životinje, njihove načine kretanja i ušli smo i u priču Zunzarina palata, polako krenuli da je dramatizujemo, a u ovim našim igrovnim materijalima životinje vam se nalaze na jako puno mesta. Ja sam ovde samo jednu stranicu izdvojila. Deca će to bolje da vam objasne da kada pronalaze životinje u tim igrovnim materijalima, našli su ih na puno mesta, bilo da su to divlje domaće životinje i rešavali problemčiće i zadatke koji su bili vezani za te životinje. Naš šumski bal je naravno napredovo, mi smo napravili scenario, osmislili koja će muzika pratiti taj bal i u vrtiću za maštani smo pronašli divnu priču o jednoj šumskoj muzici koja je odsvirana baš na onaj način na koji smo mi zamislili da muzika prati naš bal. Tako da smo tu priču pročitali, pripremali se za bal i napravili na kraju jednu pozorišnu predstavu, Šumski bal, koja je zapravo bila, kao što vidite, kompletno kostimirana. Deca su bila u kostimima, mi smo i plesali, između ostalog i valcer, a sve to bilo posvećeno mamama, bakama, strinama, tetkama, jer je bilo u okviru obeležavanja praznika žena. To je jedan od načina na koje možete upotrebiti radne listove. Zaista, kažem, samo ih dobro upoznajte i zajedno sa decom pronaći ćete divne ideje za razvijanje projekta. Verujte, možete pronaći i provokaciju i način da ove radne listove upotrebite od korica do korica. Hvala vam na pažnji i naravno hvala Kreativnom centru na sjajnim izdanjima koje decenijama koristimo u predškolstvu, tako da ja se nadam da ćemo nastaviti ovu divnu saradnju jer oni prate sve moderne tendencije i hvala im na divnim izdanjima. Hvala vama, Tanja, na vrlo slikovitoj i inspirativnoj prezentaciji koja je puna slikovitih primjera. Ja imam utisak da su vas kolege slušale sa velikom pažnjom i vas i psihologa Dijanu. Ja vas još jednom sve pozivam da postavljate pitanja, da iskoristite prisustvo naših gošći, da odgovorimo na sve što vas zanima. Za sad, ne znam koliko ste pratili u četu, ima puno pohvala, ima pozdrava Dijana i za vas, Tanja i za vas. Ima i Hvala. podeljenih lepih iskustava u radu sa ovim listovima, oni se koriste unazad već godinama. Ja bih iskoristila priliku da pročitam nekoliko pitanja koje smo imali u četu. Pitanje je za Dijanu pre svega, koji radni list biste preporučili za uzrast dece od 2,5 do 5 godina? To nije baš ujednačen neki uzrast, ali Dijana, šta Dobro, da. biste rekli? Da, to su grupe mešovitog uzrasta i sve više takvih grupa. Pa ja koliko znam, malo sam sad i pogledala mislim, radili s polazim u vrtić i on je onako isto sveobuhvatan, zaista obuhvata
razne oblasti rada i razvoj govora i grafomotoriku. Mislim, zaista onako je baš inspirativan. Mislim da bi to onako bio dobrodošao za taj uzrast. Ali nešto sam ja videla, jedno pitanje bilo da li se mogu prilagođavati radni listovi za razne uzraste. Pa naravno, mislim, Tako ovo je samo jedna osnova, znači sve ostalo zavisi od vas. Znači, kreativnost i mašta nema granica. Dovoljno je samo neki impuls, nešto da dobijete kao ideju i vi upoznavajući svoju grupu dece, vi možete to pretvoriti u nešto vaše. Tako da ovo su samo, ajde da kažemo, ideje i inicijacije, što bi rekli, ove koje mogu da doprinesu da dobijete inspiraciju da stvorite nešto novo. jasno, hvala vam Dijana. Mislim da smo to i imali priliku da vidimo iz Tanjine prezentacije, vrlo je inspirativna, vrlo je lepo uspela da inkorporira neke delove radnih listova u ove zanimljive projekte. I da razvije u stvari to sve kroz projekat, da sve ovo što me prezentovala iz radnih listova zaista je bilo interesantno vidjeti kako je to oživljeno kroz rad grupe i kroz taj, kažem, neki život grupe dece iz Tanjine grupe. Tako je. Imali smo par pitanja i razmenu mišljenja oko toga koliko projekata je negde preporučljivo za jedno polugodište, za predškolce, za mlađe grupe. Da li tu postoji neko ograničenje, neka preporuka zapravo? Ili kao što bi neka koleginica ovde pomenula, za najvažnije je pratiti decu i njihove interesovanja, pa koliko se iznedri. To je jedina prava stvar. Znači, pratiti decu, projekat traje, koliko prosto ima interesovanja sa decom, koliko nađete ideja, dalje on može da preraste u nešto drugo. Znači, nema tu uopšte određenog broja. Ako pratite decu, znači, bilo bi malo i nekako neobično kada bismo odredili broj, pa onda sad prekinućemo da bismo stigli još ne znam koji projekat. Znači, prepustite se i uživajte u tom stvaralaštvu zajedno sa vašom decom. Mi sigurno nećete pogrešiti. Evo, I Tanja, ja možda bih, da dopuni. da. Iz prakse mogu da kažem da ima projekata koji su nam trajali mesec dana, ima projekata koji su nam trajali 2 meseca, ima projekata koje možete da završite nakon 3 nedelje ako osetite potrebu i deca jednostavno ne pokazuju više interesanje da se ta priča u bilo kom pravcu razvija. Uopšte nije problem završiti projekat i nakon 3 nedelje, a projekat opet može i mesecima da se razvija ako je tema tako široka i ako interesovanje postoji. I projekat čime se sve vozimo je mogao da bude 5 različitih projekata odvojenih ako ćete na taj način. Međutim, mi smo jednostavno išli iz dela u deo, povezivali i jednostavno nismo imali potrebu da prekidamo, jer je bilo da se svim tim možemo voziti na ovaj ili onaj način, istraživati načine kojima se sve vozimo, šta se sve dešava prilikom tih vožnji, bilo da je to kopnenim, saobraćajnim, vodenim ili vazdušnim. Tako da jednostavno mi smo to radili kao jedan projekat. A opet kažem, zavisno od potreba grupe, od dece, od vaspitača, to mogu biti i 4 odvojena projekta. To je na svakome od nas da proceni šta deci i njemu najviše prija. Hvala Tanja. Kad smo u toj priči imamo nekoliko pitanja koja se upravo tiču toga kolika bi pauza mogla biti između projekata i da li može iz jednog projekta odmah da se krene u drugi. Dakle, gde je tu neka granica između dva projekta? Koliko bi smela da bude ta pauza između dva projekta? Da li ona može da bude recimo i mesec dana? To je individualno, opet kažem, od grupe do grupe, ali malo je mnogo da vi mesec dana nemate nikakva interesovanja. Ipak mislim da je malo previše. Pauza između projekata je onolika koliko je vama potrebno da pronađete sa decom novi fokus. Ali mislim da je mnogo da to bude mesec dana. Ipak je to nedelju dana, nedelju i po 2 dana dok se pronađe nova provokacija ili nova tema ili nešto što bi vas i decu moglo da odvede u novu avanturu, u novo istraživanje. Hvala vam. Hvala vam puno. Odgovorili smo negde na sve što smo do sad upitani.
Sve pozivam da postavljate pitanje i dalje, i ako nakon ovog webinara ostanete inspirisani pa vam se naknadno javi neko pitanje, pišite na mail sa koga ste dobili poziv na ovaj webinar ili na mail dragana.panic@kreativnicentar.rs i naknadno ćemo rado odgovoriti. Naše gošće su otvorene i spremne da se jave. Videli ste i direktan kontakt psihologa Dijane Kopunović-Torma, ostavila je svoju email adresu, dakle možete i njoj pisati. Otvoreni smo i radi da vas saslušamo. Verujem da ste uživali, da odlazite dakle sa osjećajem da ste vreme proveli korisno i prijatno i nadamo se da ćete imati prilike da uživate u korišćenju ovih materijala, radno-igrovnih materijala Kreativnog centra. Ja ću se na kraju osvrnuti na jednu akciju koju Kreativni centar nudi posebno vaspitačima. U pitanju je 20-ak naslova na izuzetno velikom popustu, koji će vam verovatno biti interesantan. Kratko ću ovde podeliti tabelu čisto da imate uvid u to o kojim se naslovima radi, ali ćete i dobiti na mail zajedno sa linkom ka snimku ovog webinara koji će za par dana biti dostupan i zajedno sa potvrdom o tome da ste prisustvovali ovom webinaru ukoliko vam je ona potrebna. Dakle, tu će biti i tabela zapravo koju ćete moći da iskoristite i za direktno poručivanje nekih od ovih naslova. Kao što vidite, tu su izuzetno veliki popusti na sjajna izdanja Kreativnog centra. Ono što je potrebno da biste dakle, potvrdili prisustvo na ovom webinaru, ukoliko želite da dobijete potvrdu o tome, je da popunite jedan evaluacioni upitnik. Link ka njemu ću ja proslediti upravo sada u četu. I time ćemo se polako pozdraviti i odjaviti za večeras. Evo ja to upravo radim. Dakle, to je evaluacioni upitnik. Molim vas da odgovorite na sva pitanja. To je dakle osnov po kome ćemo mi u narednih nekoliko dana poslati potvrdu i link ka snimku webinara i jedan podsjetnik na ovo lepo druženje i mogućnostima koji nisu uspeli da isprate večeras da ga čuju i da pogledaju. Hvala najlepše Dijani Kopunović-Torma, hvala najlepše Tanji Ćirić, dragocenim praktičarima, ljudima, našim saradnicima. Pozdravljam i sve vas koji ste u velikom broju ispratili do kraja ovaj webinar i želim vam prijatno večer u ime Kreativnog centra. Doviđenja. Doviđenja. Doviđenja.